Prvenstveno današnja konferencija, ovaj panel jeste prilika da dobijemo neke odgovore prvenstveno u kom pravcu treba Pošta Srbije da ide. Mi jasno znamo i prezentovat ćemo našu ideju kako želimo da vidimo poštu, kako izgleda ta pošta budućnosti u ovoj eri digitalizacije, ali svakako ja kao generalni direktor želim da dobijem odgovore od stručnih lica, od profesora sa fakulteta, koliko je nužno otići 100% u digitalizaciju, obzirom da postoje određene zemlje, prvenstveno, evo, na primjer da kažem, Sjedinjene Američke Države, koje su u ovoj eri digitalizacije ipak ostavile neke stvari da ostanu, ako mogu da kažem tako, analogno, jer ipak vreme koje je iza nas, ne tako davno, COVID-19, a pre toga i ratno stanje i bombardovanje i agresije na našu zemlju, dala je, da kažem, mogućnost da Pošta Srbije u takvim okolnostima funkcioniše prvenstveno zarad naših građana. Pitanje je da li u eri digitalizacije, u svemu onome što nameće, da li broj ljudi koji svakako u toj eri digitalizacije, ukoliko sve pređe u digitalizaciju, neće biti ljudi. Mi verujemo da, naravno, rata nikad više neće biti, da pandemija neće biti, ali svakako moramo da vodimo računa da postoje možda i neke druge okolnosti koje nameću da pošta u takvim okolnostima mora da funkcioniše i da jednostavno i bezbednost i mogućnost bilo kakve usluge moguće jedino jedan na jedan, odnosno da je ljudski faktor tada presudan. To je to što očekujemo danas od ovog panela i svakako veliko interesovanje i vas govori o tome da ćemo vrlo, ja mislim, dobiti jasnu sliku onoga u kom pravcu trebamo mi da idemo i naravno očekujem da i auditorijum koji će biti prisutan postavi zanimljiva pitanja i na taj način dobijemo možda i odgovore na neka pitanja koje nama u ovom trenutku ne padaju na pamet. Koliko imate neko pitanje? Naravno. Bi mogli ili ne bi trebalo to digitalizirati? Gde je dilema? Pa evo, ja ću u svom, naravno, mogu kratko da vam kažem. Mi smo par stvari, pored toga što, naravno, želimo da se uklopimo u digitalizaciju i sve ono što ide i da nađemo sebe nekim novim uslugama, prvenstveno mislim da povećanje voznog parka, broj ljudi u tehnologiji, e-commerce koji je rastući, treba pošto da odgovori na najbolji mogući način i da taj deo tržišta preuzme i da bude lider, ali takođe i neke druge stvari u toj digitalizaciji, eto, zajedno sa Vladom Republike Srbije, e-notar kao prvi korak ka e-arhivu, obzirom da Pošta Srbije ima taj vremenski sertifikat i može da bude pouzdani partner i neko ko garantuje verodostojnost bilo kakvih isprava, papira, u budućnosti čuvanje tih papira, olakšaće i privredi i građanima, s druge strane neće mnogo da košta. Druga stvar je e-novčanik koji je možda najizazovniji naš projekat koji kreće od danas. To je mogućnost da vi kroz aplikaciju faktički možete i da pratite pošiljke i sve ostale usluge Pošte Srbije, ali i nešto što će pružiti mogućnost da u buduće pogotovo našoj najstarijoj populaciji omogući da plaća račune na siguran način. Znači, novac koji se nalazi u tom poštinom takozvanom klaudu je potpuno siguran, jer iz tog klauda mogu da se plaćaju samo sertifikovani oni koji pružaoci usluga, kao prvenstveno država, porez, struja, voda, komunalije, ali takođe i bilo kakve transakcije između građana su moguće, ali su one vrlo kontrolisane obzirom da postoji trag svemu tome i neće moći da se zloupotrebljava. To je, recimo, druga novost. I treća novost su ovi paketomati za nas koji ste videli po Srbiji da ih u ovom trenutku ima 420. Mi verujemo po nekoj našoj proceni da može da ih bude između 2 i 2,5 hiljade. Oni su takvi da rade na bateriji, nije potrebno nikakva građanska dozvola i bukvalno možemo da ih postavimo gde hoćemo. Ali mi hoćemo, evo, za jedno mesec i po dana u prvoj jednoj zgradi u Beogradu da pokažemo mogućnost da zgrade imaju svoj na neki način boks i da stanari zgrade mogu kada primaju pakete da dobiju to faktički dole. Neće više biti tih problema, nije bio kod kuće, nije preuzeo paket i tako dalje, jer će svaki stanar zgrade onog trenutka kad mu stigne paket i bude ostavljen u tom paketomatu dobiti poruku da ga čeka u paketomatu i da on kada dođe ili kada ima mogućnost podigne to. I on će takođe moći putem SMS-a da ovlasti jedno lice koje će moći. I podizanje tog paketa je jedino moguće uz mobilni telefon na koji je poslata ta poruka. Kako vidite, da li je razvoj pošte kao važnog faktora stabilnosti države? Pa to je ovaj odgovor na to pitanje. Onako kako smo krenuli da digitalizujemo sve pitanje,
naravno, rentabilnosti i toga da li nama treba ovaj broj ljudi u budućnosti. I s jedne strane, znači, ovako kako je krenulo, sigurno bi se taj broj ljudi smanjivao. E sad postavlja se pitanje, naravno niko to ne želi, ali evo da kažemo najgora moguća stvar, opet neko ratno stanje. U tom ratnom stanju, bez obzira na digitalizaciju, vi zbog ne samo nedostatka eventualno struje, evo pogledajte sad u Ukrajini kako recimo u Ukrajini sve funkcioniše i oni su imali poštu i kako ljudi tamo plaćaju račune. Nema struje, nije moguće bezbednosno da se šalju bilo kakvi računi, a privreda u takvim okolnostima, svi se sećamo, pogotovo i stari, nije prošlo mnogo vremena od agresije na našu zemlju, da je privreda i u takvim okolnostima morala da funkcioniše, da građani plaćaju račune, da se plaćaju račune između privrednih subjekata, kako će to tada da funkcioniše. Mi moramo da imamo neko rezervno rešenje za tako nešto i naravno, kada evo COVID koji je tako, ne tako davno bio, vi se sećate da je tada Pošta Srbije imala vrlo značajnu ulogu, pogotovo kod najstarije populacije, da smo išli bukvalno od vrata do vrata, njihove penzije im davali i na neki način bili jedini izlaz u svet, jedine osobe koje smo mogli da komuniciramo i da preko tih osoba bilo šta se razmenjuje, kupuju namirnice i sve ostalo. Tako da mislim da ipak sa nekim ograničenjem treba da se dešava digitalizacija. Neću da kažem da postoje primjeri, recimo Sjedinjene Američke Države, kad je trebala da bude, a evo, ja mislim da su oni jedni od lidera u svetu digitalizacije, kad je bila era digitalizacije, bio je protest pošte u, koliko ja znam, u Sjedinjenim Američkim Državama, gde su oni račune ostavili da ne budu digitalni, nego da pošta ih raznosi. Nije to bez nekog razloga. Tako da, ajdete samo da vidimo kako država želi, mi smo svakako deo države i mi ćemo da uradimo sve ono što država hoće, ali evo ja dolazim i ranije sam bio i u Ministarstvu odbrane deo bezbednosnog sistema, vrlo dobro znam da u nekim drugim okolnostima postoje ipak neke druge stvari koje treba da se odvijaju zarad normalnosti života u ovoj državi, a da to naravno neke okolnosti predviđaju da bude na jedan potpuno drugačiji način. Su paketomati personalizovani ili zgrade ima svoje? Evo ovako, znači mi imamo paketomate koji će biti postavljeni na 420 lokacija sada u Srbiji, kažem, bit će ih sigurno više. Vi se registrujete na aplikaciji i dobijete mogućnost da kad vam stigne paket, pratite paket i u svakom trenutku ga ili preusmerite na paketomat ili unapred želite da primite na taj paketomat. Vi kad priđete paketomatu, uzmete vaš taj telefon na koji ste dobili, tu aplikaciju otvorite i on se otvori faktički i uzmete paket koji vas čeka. Sljedeća stvar koju idemo, to su ovi paketomati koji su postavljeni u zgradama, pojedinačno, u zavisnosti od veličine zgrade, broj tih paketomata je različit. Recimo, u zgradi od 40 stanova treba da bude 6 ovakvih, 4 manjih i 2 većih, to je neka, da kažem, neko iskustvo nekih drugih. I vi ih faktički, stanari zgrade, kada prime paket, on će biti stavljen tu i oni će dobiti poruku da je stigao paket. Oni ga mogu podići kad god hoće, a također mogu iz aplikacije da pošalju SMS nekome kome žele i taj će sa tim SMS-om moći da otvori. Ali mi pratimo i to je radi sigurnosti, znaćemo kad je ko otvorio. Sljedeći korak koji ide, to je da možete da predate u paketomatu, platite unapred, stavite u paketomat, zatvorite ga i neko će doći po to i pokupiti. I posljednja stvar koja će biti, verujem, u ovom navici danas da hranu poručujemo, to su paketomati koji u sebi imaju hlađenje i grejanje. Tako da ćemo moći po potrebi u zgradi da ostavimo to. Kada dođe hrana, možete unapred da naručite, bit će unutra, postavi se na određenu temperaturu, da li da hladi ili greje i čekat će vas kad dođete. Ali to će zavisiti od same zgrade i onih koji žele da imaju takvu vrstu uslugu. Veći su paketomati, da, ali to će da košta, ta usluga će da košta. A da li će vas da košta postavljanje tih paketomata po zgradama ako tu postoji brend pošta? Nas neće zato što je to dodatna usluga zgrade i da kažem veći luksus koji pružamo stanarima. Mi to ne primoravamo, već će to biti mogućnost da stanari imaju tu jednu dodatnu uslugu koja se kaže taj luksus da imaju sigurnost da prime paket kad god hoće. Hvala. Hvala vama.